Добар дан, господине професоре. Добар дан, драги чили, добар дан, драги чили. Добар дан, господине професоре. Хвала. Хвала, господине професоре. Ja mislim da meni život među ljudima neće biti moguće. Zašto, gospodine profesor? Vi mislite zbog nas, gospodine profesor. Sedam. Koliko vam je godina? Sedamnaest, gospodine profesor. Pa dobro, vi ste već ljudi. Možete reći. Kako se na grčkom kaže komedijant? Na grčkom. Ne na arapskom. Vi ne znate, ali? Komedijant. Ja se ne sjećam. Ne sjećam. Hoćete da kažete da ste to nekada znali, ali se prosto ne sjećate. Ja ću vam reći. Komedijant se na grčkom kaže uporkrites. A zašto uporkrites, kažete mi vi. Pa, šta rade? Glumite, čini mi se. Niste sigurni, jel tako? Ne. Čega može li imati? Kada neko glumi, to je obaveza, to je profesija. Međutim, koga mi nazivamo tim imenom koji su Grci davali komedijantima? Koga? Ajde. One koji se pretvaraju, gospodine profesore. Ehlo, bravo, bravissimo. Onaj ko se pretvara. Naime, to je kao kada glumac glumi neku ulogu, recimo, što znam, kralja. A u svojoj duši je jedan sasvim običan jadni underbanko. Čega loše ima, o tome nije šta, obaveza profesija, tako. Međutim, kada nastaje zlo, kada glumac, znači ni to iz obaveze profesije, već čovek iz zlove, pakosti, ili pak uljudnosti, jer šta znači, deco moja, biti uljudan? Biti uljudan znači unutra biti srn kao gavra, naspore boju kao golub. Znate, u šelu žuča, u ustima med. Ili, kao vi, kad mi dođete ovdje i kažete dobar dan, gospodin profesor, najradije biste mi rekli i te dođevali, gospodin profesor. Nika, kako, gospodin profesor? Kako da vam kažem, profesor, i te dođevali, nemoj. Bilo bi mi milije. Bilo bi mi milije, vidite, deco, ta uljudnost. To je ono što mi kvara slomak. Istorija i geografija, tako? A ne, ne, to smo radili... Osta digres je završena, rekao sam. Istorija, stopu da sam rekao. Da mi ne prekidate kada počne čas. Da, prosi hitro. Došla je... Došla je gospođa, svi joj ide čakam. Majka nekog učenika, da? Ne znam, ja. Ne. To bi ja ovo pozdravila, promenila se na dvoja. Kažem da... Prvo sam nekako, to sam nekako... Pitala sam, zove se... Gospođa... A vi jednak lipak poznajete? Evo kao što je, gospođa... Gospođa Karolaj. Dobro. Kao i majici jednog učenika koja je došla da vidi kako je dete i napreduje, da me sačeka! Ajde, polazim se. Umesto istorije geografije, uradit ćete mi jedan manji prepotčić. Sa italijanskom na latinski! Ne, to je vaša tačka! Ali mi ne možemo da ga vidimo više vaše profesore. Pa vi to još niste dobro naučili. Ajde, nemamo reći. Ja ću vam i dati. Ja ću vam i dati. Prevešćete. Ali Bože mi, zašto je došla? Dražu,
našem upravu. Koji predmet? Pa, to što ste čitali. Ali ništa, ja nisam čitao, prevešćete mi. Evo, od strane 100. A, dobro, ovo je prosto. Tako, evo do kraja. I da, učinit ćete mi jednu malu uslugu, prevešćete to ovdje. Na posao, nemojte da prepisujete. Možemo li jednu stvar? Da, ne možemo da dešifrujemo slova, znate. Dobit ćete se. Negativna radnja. Da. Uporedna forma. Pa to znaju ovo dete ovdje. Ano to, ne samo to već. Nan cao. Ili? Nan tak. Ne ubrao. I? Non tantum, gospodine profesor, ili tantum odo, gospodine profesor. Vi to znate. Služavamo. Ali ne za vi to znate. Ne. Prelašamo. Prevodit ćete do kraja časa. Nono! E, gospođo, znam ja gdje je on. Gdje? No! Hajdite, mazolice. Prevodimo. Pa, sada nište da će. Šta je bilo? Učićemo se, ne možemo da bićemo. Zašto? Nemamo vazduha, mogu se da stojiti. Evo ušao je vazduh.